Strogo lokalno. Izmenama i dopunama i zadržavanjem opštinske odluke o mesnim zajednicama, sadašnja lokalna vlast smatra da mesne zajednice kao mogu... Iz prilede septembra 2003. godine preduzeće Gramex promenio. Strogo lokalno. U ovom danu veoma teško je dobiti željeni telefonski broj. Strogo lokalno. Poštovani gledaoci, počinje emisija Strogo lokalno na programu radiotelevizije Stara Pazova. Moj današnji gost jeste Marina Raguš, članica predsjedništva Srpske napredne stranke i kandidat za narodnog poslanika na listi Aleksandar Vučić, Srbija ne sme da stane. Marina, pre svega, dobrodošli u naš skromni studio. Evo da počnemo sa negde najaktuelnijom temom, a to su svakako izbori koji su raspisani za 17. decembar. Evo, pošto ste vi kandidat za narodnog poslanika na pomenutoj listi, na čemu se zapravo zasniva predizborna kampanja ove liste? Pre svega, bolje vas našla i najlepše hvala na pozivu. Kampanja se zasniva, Bogu hvala, na rezultatima i onda vam je mnogo lakše da s jedne strane predstavljate te rezultate. Neretko, nažalost, ljudi političarima uglavnom ne veruju zato što imate prilike da slušate neretko velika obećanja, a vrlo malo konkretnih rezultata. Vidite, u tih 11 godina, dakle malo jače od 10 godina, u smislu mandata, to su dva jača puna mandata, ukoliko imamo na umu samo raspuštanje skupštine pa konstituisanje, mi smo uspeli da fiskalno konsolidujemo zemlju koju smo nasledili i koja je bila u jako lošem stanju 2012. godine, faktički u stanju bankrota. Nama je tada bio izazov da isplatimo penzije i plate. Primer radi, mi smo na računu imali samo 80 miliona evra, a nama je u to vreme za penzije trebalo 400 miliona evra. Dakle, to je bio prvi veliki izazov, kao i naravno fabrike koje su bile zakatančene, pola miliona ljudi je ostalo bez radnih mesta. Množite to otprilike sa 4, toliki je prosek za prosečnu porodicu, 4 člana domaćinstva. Javna preduzeća, radnici koji su faktički dobili otkaz, ali im niko to nije saopštio. Zaduživalo bi se da bi se zapravo eto, te minimalne plate koje vi se ne sećate, jako ste mladi, ali mi pamtimo koje su bile neredovne. Uzimali su se krediti da bi se to nekako držalo na okupu, ali u javnim preduzećima, recimo, proizvodni proces apsolutno nije postojao. Daću vam samo dva primjera. Jedan je Smederevo i Željezara u Smederevu, drugi je rudnik bakra u Boru. Ta dva preduzeća nekada u Velikoj Jugoslaviji, za vas mlade, dobro da podsjetimo, gradovi su nastajali oko rudnika, oko takvih fabrika. Dakle, mi smo bili u problemu u smislu da nam padnu dva grade, dva regiona. Tada neke velike zainteresovanosti sa zapadne strane hemisfere ove naše lepe planete i mi smo zapravo zaista imali problem kako dovući, kako rešiti ta dva javna preduzeća. Predsednik Vučić je tada rekao, ukoliko ta dva preduzeća rešio, mi smo trećinu budžeta rešili, su se nama novci odlivali inače iz kase koja je bila faktički prazna. Uspeli smo da dovedemo dve sjajne investicije kineske. Jedna je Hestil u Smederevu, druga Zijin u rudniku bakra u Boru. Mi smo danas druga zemlja po proizvodnji bakra u Evropi, ispred nas je Poljska. Uspeli smo da zadržimo postojeća i da proširimo radna mesta, da zadržimo dva grada i naravno da podignemo dva regiona, što nam je bilo jako značajno, kao i brojna mala i srednja preduzeća koje se nekako nalaze oko te dve kompanije. Vrlo brzo posle toga, sećate se, došle su one istorijske poplave, Srbija to nije pamtila, Srbija je bila pod vodom. Još jedan izazov, posle toga nam je došao veliki talas izbjeglica, migranata, imali smo veliku migrantsku krizu. Ubrzo posle migrantske krize došla je korona koja je zaustavila celu planetu. I mi smo faktički na nekih godinu i po dve dana imali sve gore i gore krize. Vrlo brzo posle korone došao je rat u Ukrajini. Posle rata u Ukrajini je rat Izraela protiv Hamasa u pojasu Gaze. I kao što vidite, Srbija je nekako uspela u svim tim
izazovima ipak da konsoliduje kasu, da danas isplaćujemo povećanje plate i penzije iz realnih izvora, da uspeli smo da dovedemo tolike strane direktne investicije. U početku naša rekordna godina je bila 2022. 4,4 milijarde evra. Tada po strukturi su uglavnom bile investicije iz zemalja Evropske unije. Ove godine su strukture malo promenjene s obzirom da je Evropa i Evropska unija da su u velikoj recesiji. Danas uglavnom dolaze iz Azije, ne samo Kine, tu je Japan, tu je i Koreja. Ove godine priliv stranih direktnih investicija je 3,4 milijarde evra. U periodu januar, 10. oktobar ove godine i to je negde 9,1% povećanje odnosno na prethodnu godinu. Evo vidite, grafički kada bi to prikazivali, to otprilike izgleda ovako. Ovde je jako važno da podsjetimo da je i u godinama korone, kao što vidite, priliv stranih direktnih investicija bio vrlo značajan. Recimo 2019. 3,8 milijardi evra, 2020. malo manje što je očekivano, planeta je stala 3 milijarde evra, ali već 2021. 3,9 milijardi evra. Mi smo nasledili samo milijardu evra 2012. godine stranih direktnih investicija. I u kontekstu, i hvala vam što ste mi dozvolili da podsjetim na taj kontekst, svega što sam rekla, uspeli smo za malo jačih 10 godina da duplo uvećamo bruto domaći proizvod, da naši gledaoci potpuno jasno razumeju, reč je o svemu onome što država napravi za jednu fiskalnu godinu. On je na kraju ove godine 69 milijardi evra, a mi smo 2012. nasledili 33,7 milijardi evra. I faktički kada pogledate, eto da podelim po oblastima, jako nam je važno bilo da paralelno radimo na infrastrukturi, dakle autoputevi i pruge, paralelno smo to gradili, ideja je bila da se spoje sever, jug, istok i zapad, da povežemo regione, ljude i gradove. Jako važna infrastruktura jer vam svaki strani investitor prvo što traži dobra i konsolidovana kasa, ozbiljno upravljanje parama, stabilna ekonomija, prognoze Međunarodnog monetarnog fonda, a onda prvo pita kako je infrastruktura. Mi danas na severu u Vojvodini imamo voz Soko koji vozi od Beograda do Novog Sada za 33 minuta, brzinom od 200 km na sat. Sljedeće godine završavamo do Subotice, dolazimo posle do Budimpešte. Na jugu zemlje opredeljena su sredstva ovim budžetom za sljedeću godinu za rekonstrukciju pruge Niš-Dimitrovgrad. To je inače pruga koja je napravljena u 19. veku. Mi je sada rekonstruišemo kako bi i tu imali brzu prugu, a onda posle ide kasnije do Sofije. I kao što vidite, Budimpešta-Sofija, Srbija će biti i kada je reč o železničkom saobraćaju premrežena, kada je reč također o našem vazdušnom saobraćaju, Air Srbija, nacionalna aviokompanija od pre nekoliko dana, 100% u vlasništvu Srbije, ona zapošljava danas 1.500 ljudi. Zahvaljujući našoj aviokompaniji, mi smo uspeli, recimo u periodu korone, da sve naše zaglavljene ljude po raznim aerodromima vratimo u zemlju. U periodu rata u Ukrajini također. I evo imamo posljednji primjer, rat u pojasu Gaze, Izraela protiv Hamasa. Mi smo jedna od retkih kompanija koja je svoje ljude u ratnim uslovima, vrlo teškim uslovima, uspela da vrati u zemlju. Kada je reč o drugoj infrastrukturi koja je u četvrtoj industrijskoj revoluciji jako važna, pogotovo za vas, pripadnike mlađe generacije, jeste širokopojasni internet, jaka i stabilna mreža. Za sljedeću godinu također opredeljena sredstva. Ideja je da internet dođe bukvalno do svake tačke u Srbiji, do svakog sela. Sjajna prilika i za digitalne nomade. Potpuno će biti sve jedno gde se nalazite u Srbiji, na kojoj tački. Biće vam dovoljan vaš laptop, jaka i stabilna mreža. I nadamo se da ćemo tako privući zaista veliki broj ljudi iz IT-a i motivisati da počnu da grade svoju budućnost u raznim predivnim mestima naše prelepe zemlje. Trudimo se naravno kada je reč o
zaštiti životne sredine, naš budžet je 18 puta veći u odnosu na ono što smo nasledili. Jako je važan da pomenemo, samo znam da nemamo puno vremena, projekat Čista Srbija, znači kanalizaciona mreža za sve delove Srbije, opredeljena značajna sredstva za sledeću godinu, postrojenja za prečišćavanje otpadnih voda takođe, i faktički se trudimo da sve ono što je faktički bilo derogirano i uništeno raznim dešavanjima, građanskim ratovima, NATO agresijom, lošim upravljanjem posle 2000-te, mi sada podignemo na nivo da možemo da kažemo da živimo životom dostojnim čoveka. I kada ljudima predelite onaj minimum civilizacije, voda, kanalizacija, struja, internet, onda im opredeljujete potrebnu infrastrukturu da mogu da planiraju i svoj život u nekim manjim i lepšim mestima, daleko od buke i halabuke velikih gradova. A vidim da se veći broj ljudi upravo razmišlja o tome. Imamo neverovatnu koloniju na sjajnih ljudi iz baš digitalnog sektora, odnosno IT sektora na Rtnju. Oni su napravili prelepu zajednicu, odlučili da pobegnu od gradske vreve, treba im mir. Kada dođete u moje godine, takođe razmišljate na taj način da vam sve manje treba ta vrsta civilizacije, a sve više prirode i mira. Jako je važno da upravo posle svih ovih rezultata posebnu pažnju bih poklonila i podršci porodicama sa decom. Za sve srednjoškolce, to znate, 10.000 dinara jednokratne podrške. 30. novembra, to jest sutra, isplata penzionerima jednokratne podrške u iznosu od 20.000 dinara. I kada imamo tu nuklearnu porodicu u našem fokusu, to sada nisu, na srpski način su tu i baka i deka uračunati. Vidite koliko se trudimo da na najrazličitije načine nekako gledamo da poboljšamo životni standard naših građana. Danas majke sa decom znaju koliko primaju dečijeg dodatka u odnosu na 2012. godinu. Vrlo sam ponosna na ovaj grafikon, nećete zameriti ako i njega predstavim. 2012. se za prvo dete dobijalo 305 evra, do 2023. 3181 evro. Za drugo dete 1194 evra do 2012. do 2023. 3869 evra. I sad treće dete do 2012. 2140 evra, do 2023. 17.722 evra. Za četvrto dete 2865 evra do 2012. do 2023. pogledajte, to je 25.000 evra. I ovo je jako značajno upravo zbog toga što svaka odgovorna država naravno razmišlja o svojoj budućnosti, o svom natalitetu, jer ukoliko je on negativan, onda i vaši projekti i planovi za budućnost faktički nemaju nikakvog smisla. Određene analize su poredile dečje dodatke u Srbiji i recimo zemljama daleko razvijenim od Srbije, kao što su zemlje Evropske unije. I moram da vam kažem da su došli do zaključka da su kod nas ta davanja, dakle dečji dodaci, najviši i pritom najduže traju. I zato kažem do 2023. za četvrto dete 25.000 evra. Marina, dakle, eto, čuli smo šta je sve urađeno u prethodnom periodu, prethodnih 11 ili 12 godina, a na čemu će to biti akcenat u nekom budućem periodu i zbog čega su zapravo važni ti izbori 17. decembra, zbog čega je važno da svaki građanin naše zemlje izađe na glasanje? Evo, počet ću od ove prve polovine pitanja. Ono na čemu ćemo zasnivati, dakle, nastavak svega ovoga što smo inače isplanirali i radili. Mnogi brze saobraćajnice treba privesti kraju, kao i pristupne saobraćajnice, završiti Moravski koridor, Fruškogorski, uraditi preostale radove na brzim prugama. Dakle, ni od jednog kapitalnog projekta, ukoliko mogu u jednoj rečenici, se nije odustalo, naprotiv, nastavlja se, i budžet za 2024. jasno je pokazao po opredeljenim sredstvima, onoliko smo pričali i o tome. I podjednako važan naš, dakle, dalji prioritet je poboljšanje životnog standarda građana, poboljšanje socijalnih davanja, posebno porodice sa decom i naši građani sa
niskim primanjima. Da vas podsjetim, mi smo nasledili minimalac koji je bio 153 evra, on je danas 401 evro. Mi smo nasledili neredovne penzije koje su isplaćivane iz kredita koje su se uzimale, ali nećemo se smiriti dok u prvom poluvremenu prosečna plata ne bude 1400 evra, penzija koja će pratiti tu prosečnu platu. I po švajcarskoj plus formuli ideja je zapravo da i nastavimo sa tim da penzije moraju da prate plate. Kao što je predsednik Vučić rekao, razlike u primanjima kao i u razvoju naših regiona, to je takođe jedan od ciljeva da se spuste na 1:4. Kada je reč o natalitetu, radimo i dalje. Predsednik Vučić je najavio dečje dodatke i za 5. i za 6. dete, jako značajna stvar. Naša stopa fertiliteta je neznatno povećana, ne možete očekivati rezultate odmah, to je proces, ali upravo zbog mere koju smo preduzeli, a to je vantelesna oplodnja i povećanje granice na 45 godina, jako skup proces, ali danas žene znaju da mogu beskonačno puta da probaju do 45. godine. Takođe, radimo i sa drugim državama kada je reč o vantelesnoj oplodnji. Znate da su naše žene odlazile u strane zemlje da po jako skupoj proceduri provedu taj proces. Sada to mogu u svojoj državi. I to su nam zapravo te osnovne grane za drugo poluvreme, ukoliko nam naravno građani ukažu poverenje 17. decembra. Izbori su važni zato što se upravo referendumski bira između dva koncepta dve Srbije. Jedan je koncept do 2012. godine koje smo imali prilike da vidimo, gde se mali procenat ljudi enormno bogatio, ali je zato pola miliona ljudi ostalo bez radnih mesta. Period u kome su do 2012. naše fabrike bile zakatančene, javno preduzeće uništene domaće banke, ili za Srbiju budućnosti, ovu Srbiju posle 2012. koja je podigla faktički Srbiju iz pepela, koja beleži priliv stranih direktnih investicija, privredni rast ove godine 3,5%, kada zemlje razvijene Evrope beleže recesiju i privredni pad. U Srbiji, koja se zapravo danas bazira na realnim prihodima, realnim zaradama, od onoga što zaradimo, mi isplaćujemo, dakle, povećanje plata, penzije, dajemo jednokratnu podršku svim građanima Republike Srbije. Danas možemo da kažemo da ne postoji niko ko u Srbiji nije osetio na taj način brigu svoje države. Dakle, 17. decembra, mislim, jače nego ikada bi trebalo da odlučimo, pošto se Srbija nalazi na velikoj raskrsnici, za koju Srbiju smo. Da li za Srbiju prošlosti i Dragana Đilasa ili Srbiju budućnosti i Aleksandra Vučića. Zašto govorimo o ovakvom formatu? Jer je opozicija faktički postavila to referendumsko pitanje. Znate, sami rekli su ili on ili mi. Dakle, 17. decembra glasamo za Srbiju prošlosti ili Aleksandar Vučić, Srbija ne sme da stane. Obzirom da imamo još vremena, evo, reći ćemo još da ste vi bili narodni poslanik u dosadašnjem sazivu Narodne skupštine. Kako biste zapravo ocijenili rad samog parlamenta? Nažalost, nemam visoku ocenu za atmosferu u parlamentu. Trudili smo se da radimo na kulturi dijaloga, pružili smo ruku u opoziciji koja je nažalost sa sobom donela i taj mentalitet ulice. Nažalost, imali smo prilike da čujemo vuvuzele, pištaljke tamo gde im mesto nije. Sećate se kako su nasrtali na predsednika Republike kada je dolazio da govori o našoj najbolnijoj i najosjetljivoj temi, kao što je pitanje Kosova i Metohije. Tako da moja ocena svakako ne bi bila visoka. Ja sam očigledno bolesni optimista, pa se nadam da će u nekoj perspektivi sve to da se promeni, da će se mnogi ljudi dozvati pameti i smislu, jer to do sada nisu pokazali, da će ulicu ostaviti tamo gde je mesto, a da će razumeti da su ipak u najvišoj instituciji jedne države. Tako da očekujem ipak u nekakvoj perspektivi da slike iz parlamenta budu mnogo smislenije, jezgrovitije i konkretnije sa onom kulturom dijaloga kako priliči građanima Srbije i srpskom narodu tradicionalno. Mi imamo veliku tradiciju parlamentarizma, da ne govorim kada smo pisali ustave, kako je to nekada davno i prošlosti bilo, da se ne vraćamo u nju, ali nas redovno podsjeća i kuca
na našu političku savest svaki put da nas opomene kako bi to trebalo dostojanstveno da se ponašamo. I nadam se da ćemo uspjeti da nađemo najmanji zajednički imenitelj kada je reč o našim nacionalnim i državnim interesima. Što zapravo treba da se desi da bi se ta slika samog parlamenta promenila na bolje, evo kao što ste rekli? Pa da ubedljivo pobedi upravo lista Aleksandar Vučić i Srbija ne sme da stane. Ukoliko za kraj mogu baš tako u jednoj rečenici da definišem i ovu kampanju i izbore koje nam dolaze 17. decembra, dakle ubedljivije nego ikada, baš u inat svima i uprko svemu, a pogotovo onima koji su se dobro potrudili da pronađu slabog lidera koji bi trebalo da zameni Aleksandra Vučića. Dakle, nikad jača i ubedljivija poruka treba da bude poslata 17. decembra. Aleksandar Vučić, broj 1, i Srbija ne sme da stane. A vaša za kraj, evo skroz poruka samim biračima, koja bi bila? Upravo ova, da izađu svi oni koji žele zaista sa nama da se bore za buduću Srbiju u kojoj bi i njihova deca trebalo da žive životom dostojnim čoveka u 21. veku, u kojoj ćemo negovati i našu tradiciju i biti ponosni na našu istoriju, gledati direktno u budućnost i braniti mir i stabilnost. Dakle, ponovo, 17. decembra, Aleksandar Vučić i Srbija ne sme da stane. Marina, hvala na gostovanju. Hvala vam poštovani gledaoci, pratili ste Strogo lokalno i bila je to Marina Raguš. Hvala vam na pažnji i ostanite i dalje uz naše programe. Strogo lokalno. Izmenama i dopunama i zadržavanjem opštinske odluke o mesnim zajednicama, sadašnja lokalna vlast smatra da mesne zajednice kao mogu... Iz prilike septembra 2003. godine preduzeće Gramex promenilo. Strogo lokalno. U ovom danu veoma teško je dobiti željeni telefonski broj. Strogo lokalno.